Naime, u selu Čalma nadomak Fruške Gore u toku su radovi na izgradnji višenamenske sale na igralištu fudbalskog kluba Sloga, koja je počela da se gradi još 90-ih godina. U pitanju je multifunkcionalni objekat koji će se koristiti za potrebe fudbalskog kluba, ali i za kulturne i druge manifestacije u tom selu. Prema rečima predsednika Saveta mesne zajednice Borislava Babića, novi objekat će se koristiti i za svečanosti poput proslava venčanja, a kao nagradu svaki mladoženja čalmanac koji odluči da stane na Ludi kamen za taj svečani dan, dobit će je besplatno, a troškove će snositi mesna zajednica. Objekat je pre više od 20 godina počela da gradi mesna zajednica, a prema novom zakonu o javnoj svojini, javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada Sremska Mitrovica je preuzela sve objekte u svoju nadležnost, rekao je Vladimir Senader, direktor tog preduzeća, koji je obišao radove. On je istakao da se na objektu radi pod od štampanog betona, spuštanje plafona je u pitanju, ventilacija, keramički radovi i kompletna struja i rasveta. Vrednost radova je oko 2 miliona dinara, rekao je Sanader. Takođe, ova sala kada je uredimo, ona će naravno moći da služi za određeno izdavanje. Na taj način sigurno sam da će i fudbalski klub imati neki izbor prihoda. Rok za završetak je predviđen za nekih 7 do 10 dana.